Da, nastavljamo dalje s emisijom za Beograd. Zaista onako vesela i vedra atmosfera u našem studiju. Mi u narednih nekoliko minuta pričamo o konferenciji koja se zove CEO. I sa mnom danas u studiju su Sara Jovanović i Miloš Čevizović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar Hvala, dan. Bolje vas našli. Kako ste? Dobro, odlično. Kao što ste rekli, vedra atmosfera. Vedra atmosfera, da. Svi smo nekako nasmejani. Vi imate razloga da budete nasmejani obzirom na to da se priprema i da počinje jedna konferencija koja je u prethodnoj godini onako ostavila i tekako traga, da tako kažem, kada je ekonomija u pitanju i kada je u pitanju ekonomski fakultet. Miloš, hoćeš li ti? Jeste. Ovde smo povodom CEO konferencije, koja je regionalni projekat za mlade, potekao iz ekonomskog fakulteta iz Sarajeva. Prvi put se realizuje i u Srbiji, na prostorima Republike Srbije. Ispred ekonomskog fakulteta u Beogradu, glavni organizator smo mi, omladinska organizacija Ekof Media Group. Sama konferencija će biti 28. novembra na ekonomskom fakultetu u Beogradu. Hoćeš li ti sad da mi kažeš, onako da popričamo za sve one koji ne znaju šta se to u Sarajevu dešavalo i otkud to da je baš iz Sarajeva potekla čitava ova priča? Pa, jednostavno, studenti Ekonomskog fakulteta u Sarajevu su došli na ideju da organizuju konferenciju. Jednostavno, i cilj konferencije jeste da se mladi ljudi, studenti, povežu sa uspešnim ljudima koji, da kažem, već imaju neke određene pozicije, koji su već uspešni i da kroz te neke njihove priče, kako su oni došli do tih uspeha od samog početka karijere do danas, čuju priče i naši studenti i da jednostavno motivišu sebe, da rade na sebi, da se usavršavaju i sebe i svoje neformalno obrazovanje i da jednog dana i oni budu odvažni, hrabri da krenu u svoje neke, da kažem, poduhvate i građenju karijere. Da, nakon završetka prve CEO konferencije koja je bila u Sarajevu, šta je ono što su naši ljudi negde prepoznali i šta ih je najviše motivisalo u čitavoj priči? Jesu li se ohrabrili? Da, mislim da CEO konferencija već 3 godine u Sarajevu postoji. 3 godine. Tako je. I onda oni su došli na ideju da događaj postane regionalni. Ovih godina je bilo u drugim, da kažem, državnim gradovima u regionu, a ove godine su došli na ideju da to bude i u Beogradu. Naravno, predložili su saradnju našem fakultetu i mi kao organizacija Ekof Media Group sada sa našim fakultetom zajedno i fakultetom iz Sarajeva organizujemo konferenciju prvi put u Beogradu i možemo da kažemo da je zaista i naši studenti žele da čuju te uspešne priče i naše govornike i da je interesovanje za sad zaista veliko i očekujemo veliku posvećenost. Kao i za interesovanje vezano za sam ekonomski fakultet, obzirom na to koliko ima studenata, pa se često negde kaže, joj, ne znam da li da upišem ekonomiju, toliko ima diplomiranih ekonomista u Srbiji da je danas teško naći posao. Je li to istina, Miloše? Pa istina, ali takođe... Nije nemoguće. Pa nije nemoguće, jeste. Takođe, puno radnih mjesta postoji za ekonomiste. Mi imamo podatak da u prvi godinu dana nakon diplomiranja sa našeg fakulteta svi nađu posao. To je ta neka statistika koja je fakultet... Znači, vlada zabluda u narodu, ja moram tako da kažem. Vlada, neka blaga zabluda, da. Rekla bih, dodala bih takođe da zaista posao može da se nađe i da je upravo ovako neka naša, kao što je CEO konferencija ili bilo koje predavanje, radionica koje se organizuje, mi zaista kao organizacija potenciramo rad na neformalnom obrazovanju. Mislimo da studenti zaista treba da rade na sebi tokom studiranja, da to ne treba da bude samo pasivno studiranje, učenje, spremanje ispita. Jer se tu najviše greši. Da, i svi uglavnom i dosta ljudi iz kompanija da traže, da i već ima neka praksa, da i uglavnom dosta cene studente koji su već bili nekim praksama, koji su radili nešto i tokom studija i to im dosta jako znači tokom prilikom zapošljavanja. Pa dobro da se ne lažemo i kada govorimo o nekim osnovnim, odnosno srednjim školama, uvek se traži neko bar radno iskustvo, kamo na fakultetima, tako da je to prosto negde i normalno. Verujem da ste u kontaktu sa uspešnim ljudima širom Evrope. Da li ste ikada poželjeli da se oprobate tamo i da tamo i ostanete. Budite iskreni, znam zašto vas ovo pita. Pa... Jeste, dobro. Pomislili jeste. Zašto? Da li su tamo bolje plate? Da li se tamo više ceni fakulteta ekonomskog, odnosno diploma ekonomskog fakulteta ili šta je? Znate kako, nisam se izjasnila, ne kažem da mi nije bilo u glavi. Jednostavno, mislim, možda neke master studije bih hvala da završem u inostranstvu. Da li će me život odvesti negde van ili će ostati u Srbiji? Ništa protiv, nemam ni ostanka ovde. Smatram da i ovde može da se uspe i da se napreduje ako vredno radite i verujete ono što radite. Tako da nije
nije isključena mogućnost ni ostanka ovde, sad zavisi šta nam život donese. Baš sam čuo priče i uspešnih ljudi koji su, na primjer, iz Norveške prešli u Britaniju i slično, kada smo ih mi pitali ovde da li trebamo da ciljemo neko inostranstvo i slično, oni to rekao je da ne treba da mu bude cilj, nego da ako se desi takva situacija, da radimo okolnosti, to je prosto okolnosti, ako dobijemo već neku ponudu bolje da je u inostranstvu, mislim što da ne. Ali svakako treba i ovdje pokušati, nije sada je Srbija neko mesto da ne može da se usvoji. Da, i sami ste rekli da ima mogućnosti, da ima posla. Ja mislim da je sve stvar volje i da je sve stvar onoliko koliko se neko potrudi da nađe posao. Jer često imamo studente koji završe fakultet, spakuju diplomu, naprave večeru, pozovu roditelji, rodbinu i tu se priča završava. Negde mislim da se ta aktivnost koju vi sami sprovodite u delo i tekako isplati. Upravo će naši govornici pokazati da je moguće i uspeti u Srbiji i to su zaista uspešni. Mi još uvijek ne znamo da ih otkrivamo, još smo u nekim pregovorima, kraj nedelje će se znati ko su govornici, ali oni će naravno pokazati svojim primjerom da je u Srbiji moguće ostvariti uspeh i mislim da će to preneti tamo i na naše studente koji će doći. Šta vi kažete, koliko ima sreće u čitavom tom procesu? Da li je sreća važna? I harizma neka koju nosi čovjek sa završenim fakultetom. Sreća prati hrabre, da kažemo. Da, tako. Ko se usudi da nekako potraži sreću u nekom, da kažem, svojim nekim zanimanjima, spreman da rizikuje, mislim da će svakako uspeti i taj neki uspjeh dostaviti. Da, sreća ima, ali sve do i upornosti. Mislim da nekako ima više upornost značajnih sama sreća. Ko je uporan, taj će i uspjeti u nekom pogledu. Koliko je prosjek važan? To mi je onako... Pa mislim da i nije nešto važan. Nije nešto. To dosta i nam, dosta sam čuli da više gledaju koji rok se završi fakultet, nego da nije to sad nešto 10 godina, prosjek 10-0, više bi da je negde 4-5 godina, više se daje značaj u to. Znači i o tome moramo voditi računa. Pohvalno je imati dobar prosek, naravno, ali nije presudan. Ja mislim da je čak bolje staviti akcenat tokom studiranja na učešće u raznim studentskim organizacijama, na raznim projektima, da kažem, predavanjima, konferencijama. Mislim da to mnogo doprinosi našem praktičnom iskustvu. Jednostavno, budemo spremni da uđemo ono što nas tek čeka, jer je diploma samo jedna ulaznica u svet. Da, čini mi se da su studenti Ekonomskog fakulteta posebno ažurni po pitanju tih stvari, tih dešavanja koje nisu usko vezane samo za ispite i neka angažovanja, predavanja. Čini mi se da sam u pravu. Imamo pored ovog projekta i sam projekat Beograd Youth Fair, koji se radi povezivanje mladih ljudi s uspešnim kompanijama, koje je to isto kao konferencija i sajam prakse zapošljavanja. Isto tu radimo na povezivanju mladih ljudi sa uspešnim kompanijama i ljudima. Dobro, možemo li za kraj razgovora da kažemo kada će to početi zvanično, kada ćemo znati ko su govornici? Pa sama konferencija počinje 28. novembra, to je subota u 10 časova na Ekonomskom fakultetu. Prijave su već u toku, oni mogu da se prijave putem sajta www.siokonferencija.com. Nakon toga će dobiti instrukcije na mail kako da finaliziraju svoju prijavu. Preporučujem da požure. Jer su već... Jer ograničen broj mesta. Jeste, ograničen, veoma ograničen. Skoro smo do neke kritičnog broja stigli, tako da preporučujem, ako su zainteresni, što pre da se prijave kako bi izbedili njihovo mesto na same konferencije. Sara? Oni će također, pomenula bih, pored toga što će imati priliku da čuju naše govornike, dobit će naravno i sertifikat o tome da su učestvovali, tako da je to jednog dana, mislim, ostaje kao uspomena, ali i važna stavka da su bili učesnici konferencije. Upravo smo o tome i pričali, da. Hvala mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Nadam se da ste zainteresovali sve studente i da ste onako probudili svest onim lenjim studentima na nekim drugim fakultetima da ipak treba raditi i da se to i tekako isplati negde na neki način. Hvala vam još jednom. Hvala vama.